Ne znaš šta je meni, brate, tamo je stvar. Boli nešto, ti ne jebe noga, šta je? Nisam stigao da uradim novo sedište, nisam uspeo da nađem ovdje uopšte da kupim novu gel preslaku za sedište. I onda su mi rekli da kupim biciklističke, one što imaju onaj padding ili kako se to zove. E sad to ovako izgleda. Ove biciklistički su mekše nego što sam ja to očekivao. Vidi ga, burazeru, putni motor. Došlo vreme i da polako krećemo, ništa, vidimo se na putu. U stvari čekaj, sada će Stefan, samo nadam se glasnije da nam kaže gde idemo. Na Uvac. Popravlja se, popravlja se. I čao ljudi! Evo iz 7. pokušaja smo na asfaltu Ibarske magistrale. Kako ste vi ljudi? Šta ima? Alo brate, jel me čuješ okej? Izgleda komunikacija radi. To je ta moderna varijanta, uzmete onaj paket gdje imate beskonačno minuta i beskonačno kenjate s ortakom. Penjemo se uz rudnik i valjda ćemo se dovotimo nekog doručka. Aha. Ćao drugari, gdje smo sad? Sad smo na rudniku. Stigli smo na rudnik da doručkujemo. Mogu da prijavim da ova priča sa telefonom radi skroz korektno, da? Da. Jednom nam je pukla veza. Dobro, šta nam je sljedeća destinacija? Pa nemam pojma, ćemo negdje posle u Kraljevo stanimo. Moram priznati da baš i nisu po mom ukusu, ali dobro, preživjet ćemo. Ništa, sad Stefan obećava neke mnogo dobre krivine u narednih 15 km, pa ćemo to malo snimati. Evo ulazimo u Gornji Milanovac. Što me boli, žuljevi. Ali da li ima Gorana Zero? Ali ima Drive bez šećera. Pa dobro, za 75 kinti nije loše. Ispred nas su dva policajca na motorima. Uvijek sam želeo da probam ovaj policijski motor. Šta mislite, jer smeju oni da registruju motor sa koferom pozadi, a? Na tablu je, tu je, tu je! Au, kakve krivine! Kakve su ovo krivine! Kapira se istripovali, ja momente kad se osjećam kao da sam se do zemlje savio. Dobre, nije ništa. Samo mi je noga, brate. Znaš što je najgotivnije od svega? Što sam snimio ovo što si pao na mene. Bravo. Sedam na motor. A jakna. Znam se, skapirao sam. Mora podignuti repom više. Ne, bilo je suđeno da se ovo desi i to je to. Ne znam šta je, brate.
Šta je tebi? Ne znaš šta je meni, brate, u tome je sve. Boli nešto, ti ne jebe noga, šta je? Ne znam. Kako ću da vidim? Čekaj. Čekaj, ili ima još negde su uhvatili? Ako, čekaj. Ček, stani. Dobar. Dobro, držim. Vidiš? Aha. Jeste na čopu. Slušaj. Bolje ovako nego drugačije. Jeste. To ti izgleda rešio. Da spusti motor na desnu. A to ti, jesi ti okej? Jesam, brate, sad sam još jaknu ustrao sa benzinom koji se prolio. Hajde se prekrstimo, brate. Ajde. Sklanjam se ja od tebe. Ja još nisam po lepšem putu vozio, najiskrenije. Evo je Golija. A ovo iza mene je šta? Šta, Stefan? A ovo iza mene je jebeno spektakularan prizor. Idemo dalje! To. A si zaletao, a matori? Koliko ima ovoga? Da je to, do onog puta. Skroz do dole, a? Da. Sada ćete svedočiti najvećem kretenizmu na svetu. Ajde, tamo. Znači, ovo je stvarno kretenizam šta ja radim, ali mi je alternativa ubistvo. Mada iskreno da budem, kakav je put i koliko će ovdje sporo da... Ne. Burazeru! Piči, brate, ja ću se vratim. Znaš kako ću ja? Ja ću idem gore da zapalim cigaretu kad se vratim, da se malo prolaza i živi mozak. Ajde, pa će se vratiti, može. Kapiram da ti ovo da ja zabavno i meni bilo. Stefan je otišao da vidi kakav je put, kao popravlja se posle. Ali pa da i ja idem tuda za njima. Pa ništa, šta, da idemo onda, da dolazim ili? Brate, ajde da se vratimo, da se nema. Ajde, jebi ga, ajde čekam. Kako je bilo, Burazeru? Vrhunski. Se lepo provozao? Da. Ništa, eto, se ne pravim pametan i da ne pocepam gumu. I evo, vratili smo se od te raskrsnice, sad idemo ka Novom Pazaru. Jeste malo duži put, ali iskreno ništa lošiji, tako da ako je cilj ove igre vožnja, mislim da je sve i dalje u redu. Pogledajte ovaj zalazak sunca. Pa pogledajte gde sam, ljudi, koliko ovo dobro izgleda. Vam pokažem ovo, znači nije moglo bez toga. Evo, zadnja 3,5 km puta i ovakav makadam. Ako preživim, vidimo se u smeštaju. Evo ga smeštaj. Apartmani Stari Jasi. Jedino što moramo se vratimo sada do grada
Jedino što moramo da se vratimo... Mamo ti prljav. Jedino što moramo da se vratimo sada do grada, da idemo nešto da klopamo, samo smo došli da ostavimo stvari. Ti vidimo se u kafani sljedeći put. To je to. Slagali smo, išli smo da jedemo, ali smo slagali, nismo to zabeležili, mnogo smo umorni. Evo šta će sad se desiti, sad ćemo realno popijemo neko pivo i u bračni krevet. Molim te mi snimi, samo još nešto imam DJ. Skinuo sam biciklističke konačno. Sloboda testisa je jedna jako bitna stvar. To je to. Dobro jutro. I više i nije jutro. Probudili smo se u 10. Ovo je jedna kuvana noga. Druga kuvana noga. A ovo je pogled sa naše terase. Sad idemo gde, Stefane? U paniku. Samo da idemo kojim putem. Odo smo sad da vidimo, jel možemo da nađemo taj vidikovac, da vidimo taj famozni kanjon reke Uvac kad smo već na 32 metra odatle. Mislim da je red to da uradimo. I onda za Palinski na kopu. Ajde, zdravo! Evo žena zove. Čekaj! Ako padnem, konačno asfalt, a mora tip da mi dramatični izlazak na asfalt preseče je. Stefane, pazi ja te ne tresne ovaj po glavi. Pogledajte tu uspavanu facu. Mora popije jednu kocu i pojede čokoladicu, pa mu šećer. Traktorica, traktorica. Ovo je moj arhi neprijatelj ispred mene. 12 km puta usranog. Bazi. Svež vazduh i rizik, to je moje srednje ime. Ajoj. Kad sam ja ovdje zadnji put bio? I evo, Pa sve što je suvo, što nije masa. Ne smije ima trunku belog i ne smije ima žilice. i odabrana je dimljena. Ulazimo u neku maglu, ludilo. A idemo na brzinu do Kruševca, kad nam je već usput, da vidimo ortaka. Evo nas valjda ispred, pa tu gde si mi pin poslao. Stvarno? Da. Burazirče! Ništa, evo, čekam. Što bre, ono 5 minuta da se vidimo, evo. Zato što, brate, putujemo od juče. Spalili smo se u mozak. To je bio Kruševac i Burazir iz Kruševca, a sada idemo kući, ja. Da vidim kako je ispalo. Dobro ispalo je. I Smederevska Palanka. Stigli smo da otpratimo brata i druga, a sada ćemo njega da zamolimo da odjavi emisiju. Like, share, subscribe. Glasni su kerovi od tebe, molim te još jednom. Nema veze, dobro. Like, share, subscribe. Bravo. Ništa, mahni ljudima. Ajde.